Fascinantno je kao evo ovo kunjenje koliko je 30 godina prošlo od ovih pre, od promjena i kao prelaska s komunizma i ovo kunjenje nakon rata, nakon svega, nakon svih grozota što se dogodili, kao evo šta je danas. Mislim, dobro, nekome je dobro, nekome je bolje, nekome je baš bolje. Nekome baš dobro. Ali mnogima je Znači, mnogo gore. ali nekima je baš dobro. Nekome je baš dobro. Ali baš. Vodi me neko na skijanje. Ali ne, ali mislim, mnogima je baš, mnogima je baš mnogo gore. Mnogo gore, ali ne, nema tu ali. Mnogima je stvarno samo gore.